Čuva i drugu stranu. Da primenimo osnovno načelo prava, audiatur et altera pax. Znači, neću puno da obacim struku, ali ima dosta toga što nije rečeno. A trebalo bi da se kaže. Po nekakvom licemerstvu. Morala, svi gledaju, hejtuju. Mislite na publiku? Pa na i na publiku, pretežno na publiku, a i mislim, do sada se dešavalo da se sudi više puta, da se sudi bez dokaza, da se stvari prejudiciraju i da se ljudi linčuju javno. A recite mi, da li se vam mogu biti manje obrazovanja kod ostalih učesnika? A da vam kažem, najveći problem je što će mi biti teško se spustiti na neku kamiru. Ali ću kao profesionalac koji se bavi onim čim se bavi i bivala sam u različitim, morala da se infiltriram u različite sfere sa različitim ljudima, znači, pokušat ću. A šta će vam biti najteže? Pa, najteže će mi biti da pokušam da se spreče neke stvari, da ne dođe do eskalacije sukoba, jer se to često dešavalo, to je fatalno. Fatalno po učesnike ili po reakciji? Pa i po učesnike i po, u svakom pogledu, nije lepo i ja uvek primenjujem medijaciju, pokušavam da pomirim ljude, da stišam tenziju, da vidim uzrok takvog činjenja, znači pokušam da razumem ljude, da im pomognem, da naravno ne želim da budem advokat u zadruzi, ja sam baš advokat u privatnom životu, ali mogu da razumem i muškarci i žene, ili sam majka. Ste poznavali Snežanu sudiju iz zadruge? Pa ona mi je poznanik. Bilo je tu par pića, par ručkova večera, ali kažem, nismo prijateljici da smo se družile nešto intenzivnije. Jeste me, hoćete možda negde da primenite njene onako nje stavove kako se ponašala u zadruzi, pa ćete isto slično kao i ona. Da vam kažem, ona se ponaša ok, ali ona je mnogo mlaka. Ja nisam takav karakter da bi dozvoljavala da me gaze, kako da kažem, nismo isti mentalni sklopovi, ja i Snežan. Snežan je jako draga i vrlo je ok, ali to je ona. Ja vam da ste jako temperament. Ona više nije mogla, pa kažu. Šta je ono najgore što možemo od vas da očekujemo? U smislu temperamenta, da li ste skloni nekad i fizičko? Ne, mogu da brojim do 11. A verbalno može sve? A verbalno, pa mislim da mi je verbalno najveći izazov. Kada vidim da predmet ne ide kako treba, uvek ono, nekakvom retorikom postignem i dobijem spor, razumete? Tu ono smatram da sam baš desetka. Obzirom da znamo već neke ljude koji će ući u zadrugu, poput Lepog Miće, Saške Karan, Gagija Đoganija... Saška je slatka. Ili imate nekog možda od tih ljudi? Ja ne znam nikog, uopšte ne znam spisak učesnika. E, pratili ste zadrugu, opet ta imena znate iz ranijih sezona. To mi je vreme dozvoljavalo u nekim momentima. Kako biste slagali, recimo, sa Saškom Karan? Okej, ona mi je porodična i normalna i vrlo sam se obradovala, neko bi juče...